Od 11. do 13. maja u Centru za kulturu Vlada Divljan održava se drugi beogradski festival stripa Tras. Ljubitelje devete umetnosti očekuje bogat program u subotu i nedelju. Ulaz je besplatan, a posetioci mogu da učestvuju u berzi i aukciji stripova, tribinama i druženju sa poznatim autorima i školici stripa za najmlađe. Festival će imati brojne goste, a među njima je i naš gost Alfredo Castelli, tvorac stripa Marti Misterija. Dobar dan i dobrodošli u Novi dan. Dobar dan, grazie. Kažete mi, pretpostavljam da ste bili na otvaranju. Kako je prošlo, kako je bilo, kakvi su vam utisci sa otvaranje i u Beogradu, jel? Ma, direi tutto bene. Rekao bi sve bilo lepo, ja sam zadovoljan svaki put kada je u pitanju neka manifestacija koja se bavi samim stripom i uvek moramo da se borimo sa drugim medijima koji su nam konkurenti i evo i ovo je način da na neki način istaknemo strip. Evo, zanimljivo je što ste pomenuli da su vam drugi mediji konkurenti. Kako biste ocenili položaj stripa? On je, čini se, poslednjih godina možda sve popularniji. Rekao bih da je strip manje popularan nego ranije, zato što ima još mnogo toga koje na neki način odvajaju čitaoca od čitanja stripova, ali on može da preživi i još uvek se nije stvorila ravnoteža između novih medija i, da kažem, onih ranijih načina. Tako da moram da kažem da, na primer, u pozorištu dešava se film. Ne možemo da kažemo da se teatar završio zbog novih medija. Tako se isto desilo i sa stripom, koji možda na neki način dobija na kvalitetu, ne na kvantitetu, ali na kvalitetu u odnosu na prošlost. Evo, upravo gledamo i vaš strip i Marti Misterija je istoričar, arheolog, antropolog, avanturista, pisac, TV producent i sakupljač neobičnih predmeta. Živi u Njujorku, gde je rođen kao Marti Jacques Misterija, a tokom mladosti je studirao u Italiji. Zbog čega je bilo važno za vas da imate, tako reći, jednog renesansnog junaka? Ovo gledamo je najava zapravo za festival Tras i svi oni koji učestvuju. Izabrao sam protagonistu sa kojim bih mogao da podelim sve ono, sve one različite interesovanja koje interesuju Martin Misteriju, koji je izuzetno mlad i blago njima, oni nikad ne stare, a mi mogu da kažem da delimo iste interesovanja i ona su baš široka. Dakle, imamo istoriju, geografiju, antropologiju, zatim imamo misteriju u raznim dimenzijama i ja pronalazim način da ih sve na neki način izrazim. Svaki junak mora da ima i svoj antipod, jednog ili više likova koji su njegovi neprijatelji. Koliko je važna njihova uloga u svakoj priči? Da, prijatelj je uvek klasičan protagonista i uvek u svakoj naraciji mora da postoji, još iz grčkih vremena. A u stripovima ja ih zovem crni ljudi, dakle to su ljudi koji pokušavaju da zaustave napredovanje glavnog junaka i zbog toga kako bi ljudi shvatili sve ono što se dešava, svet treba da se kreće u nekom drugačijem smeru i uvek postoji i na neki način opasnost za establishment. Da li je tvorac stripa, odnosno strip junaka, zapravo uvek na strani svog junaka? Da li će mu uvek pomoći da prebrodi prepreke sa kojima se susretne? Non ho ben capito la domanda, chiedo scusa. Nisam razumio pitanje, trenutak. Da li je autor stripa, odnosno da li vi kao autor Martija Misterije, da li ste uvek na njegovoj strani, da li ćete mu pomoći kao tvorac da prebrodi teškoće?
Naravno da, zato, inače bi Martin Misterija već bio mrtav, već bi sigurno umro u drugom delu sigurno. I jasno je da likovi, svi likovi u fikšenu uvek i nešto što je nemoguće uspevaju da prevaziđe. Inače, znači oni između hiljade stvari koje treba da urade uvek uspevaju na neki način da privedu u uspešnom kraju njihove avanture i tako dalje. Tako da ja naravno da mu pomažem, inače bi loše prošao. Da li su vam poznati autori stripova iz Srbije i da li zapravo postoje neki autori koje cenite, čiji rad poznajete? Si. Da, dobro ih poznajem, ali sad da, moram da priznam, ne sećam se imena, ali izuzetno cenim strip sa teritorije bivše Jugoslavije, posebno od posle Prvog svetskog rata, bila je izuzetna produkcija dobrog materijala i Jugoslavija je bila zaista autonomna na polju stripa i postoje časopisi koji su najstariji, znači, recimo da su najstariji objavljeni na svetu ovde u Srbiji, posebno u Hrvatskoj, a trenutno ima mnogo autora, već kad govorimo u periodu od pre 70-80 godina, bilo je jugoslovenskih autora koji su radili za Italiju, odnosno u Italiji, a sada imamo mnoge hrvatske ili srpske autore koji rade i za Bonelli editora. Dakle, uvek smo imali tu dobru razmenu, da kažem tako, između Italijana i Jugoslovena. Hoću još samo za kraj da vas pitam kada će posetioci festivala moći sa vama da se susretnu? Posetioci će moći večeras da se susretnu sa mnom u pet, da ćemo za sat i po vremena, što je dosta vremena, ja ću da im dosađujem o svemu onome što oni žele da znaju, tako da mogu da idu kući mirni da jedu i da spavaju. Hvala vam najljepše što ste bili gost Novog dana. Dakle,